Ajmo nešto ako dalje za društvo u ćošku. Tata ima firmu, vozi novu mečku, i nije prvi kome ću da pokvarim čerku. A gde idemo? Štikle na noge, prava diskoteka. Dosta si bila, ti tatina čerka. Petak je veče, a ti pijana. Da si sa mnom bila, tata ne mora